Dobar dan, gospodine Vučiniću. Ova nedelja malo kao da je sporija, nije bilo puno dešavanja, ali opet iskus oko, ništa ne može da promaši. Prvo, moram da obećali smo slušalcima, tako da ćemo posle nedelju dana da damo ili ćemo se izvinuti jer smo promašili, pa su se desili skupi u Crnoj Gori, bilo je sve gorelo i tako dalje. Ili ćemo da kažemo, eto, lepo smo rekli, neće biti ništa, kao što ništa nije ni bilo, tako da, eto, neću da kažem malo da se hvalimo, ali samo, eto, da istaknemo da smo, za razliku od mnogih, ipak dobro predvideli da neće biti sukoba, da je sve to jedna nameštaljka. I bez obzira što sada svi opet pričaju o tome kako smo mi pobedili sa 5-0, ja mislim da smo mi, recimo, poraženi, zato što je ono ipak poraz da nam se, za našu crkvu, znači da nam patrijarha i da tog mitropolita dovoze vojnim helikopterom, ceo onaj spektakl jednostavno, tako da nekako to meni sve deluje onako prilično uniženo i poniženo i zaista dodaje sliku, dodaje težinu na sliku o tome da smo mi neka vrsta okupatora tamo i da sad njega mora da sprovodi policija i tako dalje, iako je suprotne strane bilo zanemarljiv broj nekih par desetina ili možda par stotina demonstranata. Pa ovde, koliko primećuješ, ovde medije radi na takom principu, a nije tu Srbija izuzetak, da sve što se desi negde to smisle ovi i osmisle da je to naš uspeh. Ako se seteš, evo od skora da krenemo, kad je bilo ono potpisivanje onog Vašingtonskog sporazuma, koji je po svemu bila jedna blamaža Srbije, jedna predaja, jedna potpisivanje budalaština da mi prenosimo ambasadu u Jerusalim i da proglašavamo Hezbolah za terorističku organizaciju, evidentno jedna blamaža. Nama je ovde predstavljeno da je to jedan izuzetan uspeh, da je to veliki uspeh predsednika, čak je onaj, podsjeti me kako se zove onaj iz Skupštine što je bio ranije u DS-u, luduje uvek, a inače je Hrvat. On je izjavio A čak Bekarec je tad izjavio, slušaj sad ovo, on je izjavio da je taj, to što smo potpisali, to je najbolji ugovor koji je Srbija potpisala od 918. Znači, mi smo se navikli na to da se sve pripisuje nama kao pobeda, makar bio i strašan poraz. I sad, ako se sećaš, oni su planirali da tamo naprave narodno veselje, da tamo dođu ambasadori ne znam koliko zemalja, da tamo dođe 40 episkopa, 40 episkopa i da posle toga bude opšte narodno veselje i vatromet ispred. A šta je bilo na kraju toga? Na kraju znaš šta je bilo, da su se jedva nekako skupili i otaljali taj posao i pobegli posle toga. Znači, to je evidentan poraz. Ali samo, ja ne volim mnogo da pričam o tim događajima u Crnoj Gori, ne znam zašto, ali je meni zanimljivo, ja sam slušao sad komentare drugih i oni se slažu s ovim što si ti rekao. Ja sam čuo, ajde, bar tri komentara od ovih, ajde, što ih slušam na YouTube kanalima, smatram ih za pametnije ljude i iznenadio sam se da svi oni tvrde, a i što ti tvrdiš, da je to dovoženje ovoga helikopterom na onu livadu, pa ovo što su vukli onaj pancir, pa sve to, da je to u stvari sve pozorište jedno, da je to jedan igrokaz, da mi to gledamo, a da su to oni sve namestili za budale, da oni misle da se tu nešto dešava i da se neko s nekim bije. I ja mislim na kraju da je tu, ako gledaš dva brata rođena Mila i Vučića, da su oni nekako se dogovorili da to ispadne, da sad i jedan i drugi mogu da se kurče, da su nešto uspeli. Jer ipak, kad pogledaš, ovaj se nekako ipak ustoliči, a kad pogledaš s druge strane, ipak je tu Milo pokazao zube, ipak su ove Montenegrini pokazali da nisu oni neka baš snaga za zanemirivanje i da su uspeli to da nekako unakaze. Znači, jedni i drugi mogu sada da se tu nešto hvale. A meni ostaje opet zanimljivo posle svega ono što je, ako se sećaš, to sam čak video da je neko ponovio sada na ovim kanalima, da je pre
ajde možda mjesec dana Krivokapić kad su ga nešto napadali i od tad, pazi, od tog momenta su Krivokapića i pljuvare na svim novinama i tako dalje, jer on je izjavio da su, jel se sećaš možda, ja sam skoro gledao to, on je rekao da su Milo Đukanović i Aleksandar Vučić tako bliski prijatelji da su mnogo bliži nego što je on sa svojim kumovima. To je on rekao. E sada, da li on čovjek koji tako lupeta pa priča šta mu padne na pamet, ne verujem. Ipak je političar, ipak je neki premijer. S druge strane, pazi, znaš i sam da je ta Crna Gora mala državica i da se vrlo dobro tamo zna ko šta radi, gde je, na kom mestu i ko je s kim prijatelj. Tako da, ako i meni je za verovanje ta njegova, da su ova dvojica jarani, ne znam koji, a i znaš onu crvenu sliku kad su se njih dvojica slikali sa onim Arapinom prodavcem oružja. Tako ja mislim da njih dvojica koliko god pljuju jedan drugog, da su u stvari ovaj, ortaci koji zajedno rade. Tako to meni izgledaju. Ne, apsolutno, ma ne, nema ni jednog milisekunde. Meni je samo žao što narod opet naseda na sve te fore o nekakvoj pobedi. Odlično je primećeno da upravo ja koliko vidim samo je crkva davala ustupke. Pa nećemo, smanjit ćemo broj, pa ne znam, pozivnice otkazuju, pa znači jednostavno vidim da su oni na kraju postigli svoj cilj, da to sve bude jedna javna blamaža, da stvarno delo je onako, moram pisati, prilično bedno. Doveo ih helikopter, oni su otišli tamo, uradili to stoličenje ili kako god, vidim da su u komentarima te nije stoličenje nego nekako drugačije, nebitno, helikopterista, šta god, i onda se vratili nazad u Podgoricu. Ovi su ostali i sad sve vreme gledamo te negativne komentare tipa kako smo mi okupatori, te ne znam, neki klerofašisti, mislim, sad dobro, to je sad sve ozbiljno. Ne, ali ja bih te samo dodao na kraju. Pazi, bila je i neka tamo teorija, snajper je kao neki teo da ubije, ja ne znam koga, razumeš? I s druge strane, toliko je njih kao ovo ono. I znači, sad se cela ta gužva smirila i oni su čak rekli, ako si slušao izveštaj, da je već sutradan se Cetinje vratilo u potpuno normalu, ko što nikad, ko da nikad ničega nije ni bilo. A u tom Cetinju je sada ovaj Joanikije, jer on živi u tom manastiru, to mu je sedište. I sad se ti pitaš, ako su teli da ga ubiju neki snajperi ili nešto, što ga sad neko ne ubije ovaj kad nije gužva, razumeš? Kako sad to, teli su onaj dan, ali neće ovih drugih dana. Tako da je to sve ovaj, slažem se ovako, igrarija. U kojoj samo mi radimo protiv nas, jednostavno se oduševljamo stvarima kojima sebe unižavamo. Isto je kao, vidim sad, evo, čitam baš od nekim ekološkim ustancima, imali smo sad opet ekološku šetnju. Znači, ljudi moraju shvatiti jednu stvar, da je prošlo vreme šetnji. Ljudi, osvestite se, kogod vas vodi u šetnju, daj vam razlači, rasplinjuje energiju. Znači, nema više, šetnje su prošle, sad je vreme za konkretne akcije. Znači, ako toga nema i ako vas niko od tih organizatora ne zove na konkretnu akciju, blokirajmo ovo ili ne znam, dozvolimo ovo, a samo šetnje, priče i ostalo, to je zamajavanje i stvaranje novih političkih snaga u ovom slučaju, tako da ja ne mogu da verujem da se to stalno prodaje. To nam se od 90. godine, na ovamo, zapravo od 88. 7. prodaje se i stalno pijemo, znači već koliko to je, 30 nešto godine, stalno pijemo istu foru. Mislim, da li je moguće da smo toliko tupavi, jednostavno da ne možemo da prevaziđemo malo. Vidim ja da je u zadnjih, ajde duže vremena, ali sad se ta pojačala, ali da kažem, da upotrebim, izvini izraz, nastala velika frka oko ovih ekoloških pokreta, ekoloških udruženja, ekoloških šetnji i tako dalje. I sada se tu, evo, jutro sam pročitao da je bio neki duži tekst jedne mlade žene koja je pisala o tome, a koja spada u te ekologe. I sada imam utisak da su sada i Vučić i ostali svi shvatili da u stvari ovdje ima veliki broj ljudi koji nevezano za politiku, pusti Vučića, pusti Dačića, pusti koga hoćeš kao ja, koji kad otvori prozor zimi i vidi da ne može da vidi zgradu preko puta, onda se stvarno zabrine i pomisli daj čoveče, daj nemoj da pocrkamo. I sada
imam utisak da su oni provalili da čak možda 20% ovih ljudi u Srbiji bi glasali za nekog koji bi bio iskreni taj ali iskreni borac za to da živimo u zdravoj sredini. Međutim, naravno, kad su ovi i drug Vučić koji tri puta na dan dobija sve te izraštaje i statistike, i on je shvatio da tu je ozbiljan broj ljudi koji postoji. I sad kad je ozbiljan broj ljudi, onda je tu to treba razbiti ili treba jedan deo klepiti za sebe, pa da kažeš eto mi se borimo isto tako za zdravu, ili treba ubaciti neke koji će to da razbiju. Meni se sve čini da ima nešto trulo u tom ekološkom pokretu, ali koji ja krajnje podržavam. Ja krajnje podržavam, kako bi ti rekao, to da se mi borimo za zdrav vazduh, zdravu. Pa ja mislim da nema najgorih ludaka, pazi, koji će sada da odobri Rio Tinto, kad malo bre pogledaš, ne treba ti trebati na engleskom, ako znaš najosnovnije stvari, napišeš Rio Tinto u onaj Google search, ima da ti izbaci za 5 minuta najstrašnije tekstove koji su kao horor. S druge strane, vidiš, ne treba ti opet, ljudi pokazuju, odeš na, da ne veruješ ni Vučiću, ni Đilasu, nikom, pa odeš na ove internacionalne sajtove i nađeš zagađenost u svetu i vidiš da smo mi najgori. I ja sam iskreno zabrinut za to i ja smatram da bi trebalo i mi i naša deca, bolje nam je da živimo u siromaštvu, a u zdravoj sredini, nego da, ne znam, nešto napredujemo pa da crkavamo. Ne znam, čuo sam brez skoro neki izraštaj, ne znam u kom mestu, ne znam koji procenak ljudi umire, neki tamo zagađeniji od zagađenosti sredine. Neverovatno. I sad ti meni objasni šta se dešava sa tim ekološkim pokretom i da li je tu nešto smrdi ko što meni izgleda ili sam ja možda paranoik. Dobro, mi smo zajedno bili na onom velikom mitingu 10. aprila. I videli smo o čemu se tu zapravo radi, da je to jedna sorošijada, jednostavno satanistička, bi dodao, vrlo bitan detalj, satanistička sorošijada pod pokroviteljstvom ekološkog pokreta. Opet nam se umuvavaju tu, ne znam, ono, pesnice, petokrake i ostalo, jednostavno vrlo čudni simboli onih vila, metli i tako dalje. E sad, ba naravno da je ekologija jako bitna, pa mislim, bar se mi bavimo time, ja mislim, od tih informativnih, takozvanih informativnih kanala, sigurno najviše i nekako smo najviše u celoj toj priči. Međutim, poenta jeste u tome da se to radi namerno loše, namerno se targetira jedan cilj, namerno su to vrlo sumnjivi, kako da kažem, vrlo sumnjivi izrazi svega toga. Opet ponavljam, znači evo imali smo prošle nedelje bio neka ekološka šetnja, zaista ljudi shvataju problematiku, problem, ja to stalno govorim, mi nemamo veći problem danas u Srbiji od ekologije. Nama je toliko vazduh, voda, hrana zagađena da je to naš veliki, stvarani veliki problem. Međutim, naravno da to vlast zna, da je ekipa koja je dovela ovu vlast i mnogi drugi na vlasti, to upravo tako i rade. Zato se i organizuju, daje se taj privid da se nešto radi. Znaš, izađe 10.000, 20.000, 50.000 ljudi na ulicu i sad ti misliš oni su nešto, znaš, samim tim da su nešto radili. Ne, konkretan rad je, idi i zablokira jednostavno rad tih mašina. Neka izađe tih 10.000 ljudi i neka jednostavno svojim telima prime i zablokira te mašine. Sjeti se kako ti znaš to bolje, kako je nekad Greenpeace se borio, kako su, znaš, ljudi se vezivali ovo za drveće i tako dalje. To su neke konkretne akcije, vidi. A ako nije konkretna akcija, izaći u šetnju i misliti, ja sam prošetati Beogradom i jednostavno dati sebi oduška i reći, da, super, ja sam nešto radio. Ma nisi uradio ništa. E, to je problem. Problem je što je i ova ekipa koja je sada, znači, ja bih mogao otvoreno reći, usudio bi se čak da otvoreno kažem da su to, da oni namerno jednostavno rade u stvari za sve te velike korporacije, plašim se da će to tek da se otkrije. Ja ne bih da otkrivam neke stvari, ali eto, samo da upozorimo ljude, dosta mi ljudi zove kad god je neki protest, pošto su ljudi počeli primećuju kao, e, kao šta ti misliš, ko su ovi, da li je ovo dobro, znaš, tako dalje.
Ja samo mogu da kažem da ljudi otvorite dobro četvore oči i zapamtite, jedna stvar je 100% proverena, to je kogod vas povede u šetnju, on traži samo vašu energiju, u njemu ne treba ništa više. Znači on neće da dela, on neće ništa da radi, od šetnje nema nikakvog ni protesta, mislim prerasli smo šetnje, možemo mi da šetamo u krug koliko hoćete, ali setite se, na primjer, samo protesta taksista, došli su, zatvorili su jednu, dve raskrsnice u Beogradu, i ostali su postojani i njihovi su zahtjevi bili ispunjeni. Znači isto tako ti protestanti da dođu i da zatvore, da tih 50.000 ljudi dovedu recimo u Nemanjinu ili nebitno koji deo grada, zatvore ga i da blokiraju ga sasvim i da to traje 3 dana, 5 dana, znači Beograd ne bi mogao da funkcioniše i država bi morala da pristane da ispunjava te uslove. Pa dobro, ako se slažeš, mi ove relativno ublažene mere imamo ovdje što se tiče COVID-a, samo zato što smo imali onaj žestok odgovor demonstranata kad su teli da to pooštre. Ja ponekad tu i tamo prilistam dva ta lista ekonomska, jedan se zove Economist, drugi Financial Times, koji su dva najpopularnija u svijetu, tako da kažem. I sada, pre jedno nedelju dana, je izašao meni jedini zanimljiv tekst. Uglavnom vidim sve one naslove, pa ako ima neki, ja ga kliknem. I sad me jedan zainteresovao da ga kliknem, i baš sam zbog ovoga, ako nešto pričam o tome, možda ima zanimljivosti, a to je, a oni znači isključivo se bave ekonomijom i parama. I sada, ja mislim da je to bilo u ovome, baš u ovom ekonomistu. I sada u tom ekonomistu je bilo, jedan je naslov bio otprilike kakav su biznis vakcine. Kakav su biznis vakcine. I sad su oni čisto što se para tiče, nema tu veze sa zdravljem ili tako dalje, pravili analizu koliko para ima u tim vakcinima i da li se isplati pravo, to oni daju savete u stvari. Te su novine smišljene kao one koje savjetuju financijere. I sad je ovdje vrlo prosto da oni mi sada imaju tekst koji objašnjava financijerima da li se isplati ulaganje u neke fabrike za vakcine. I oni su u tom tekstu napravili analizu da sad ima, ne znam koliko, 7-8 tih vakcina, da se planiraju još dve da se proizvedu, i oni su tamo rekli da kakav je to biznis zavisi kako će ova epidemiološka situacija da se razvije, odnosno najviše zavisi od toga da li će zemlje da naprave obaveznu vakcinaciju, što bi za taj biznis bilo odlično. I onda su oni napravili neku analizu u kojoj su rekli da je loš za taj biznis, je loše to što je, kako bi rekao, interesovanje za vakcinaciju jako slabo i nema ko više da se ni vakciniše. S druge strane, postoje čak i zalihe i da se uništavaju masovno vakcine koje je prošao rok trajanja. Ali onda su i objasnili po vakcinama da su dve vakcine koje oni smatraju da će da propadnu što se tiče ove, to je Sinopharm kineski, a drugi je AstraZeneca. I objasnili su da je Sinopharm će da propadne prvo što je kineski, jer to mu daje ipak malo ne neku dobru stvar, a drugo što je po ispitivanjima najniži po procentu, kako se to kaže, efikasnosti. A ova AstraZeneca, znači sam da je ona postala nepopularna zbog mnogo ovih, kako se kaže, side efekta, ovih loših efekata na čoveka. I oni su rekli, znači te dve će najverovatnije da i nestanu, a ove ostale će nekako da idu, ali oni smatraju da to i nije neki biznis, zato što lako može da se desi da narod jednostavno neće da prima da je taj antivakcinski lobby poprilično jak. To ja znači pročitam u, ja mislim da je bio Financial Times. I sada juče ja gledam na televiziji predsjednik Vučić, ambasadorka Kine Bo i treći neki Arapin koji je iz Emirata, otvaraju fabriku vakcina negde, vidim da je Vučić rekao u svom govoru da je to 1 km od
aerodroma, ne znam tačno gde, znači kilometar od aerodroma, i onda objašnjava Vučić da je to naravno veliki dan za Srbiju, da otvaramo tu i da će da proizvode 40 miliona vakcina. 40 miliona vakcina godišnje. I onda sam se ja stvarno zamislio, kome ti da prodaš 40, izvini, idem samo sa gledišta biznisa, ne sa gledišta zdravlja. Kome ti da prodaš 40 miliona kineskih vakcina? Te vakcine ne možeš nikom da prodaš, po to oni ne priznaju u zapadnoj Evropi niti u Americi, tamo niko. Ovo azijsko tržište je već pokriveno sa vakcinima od koga se snašao, Indija i ovi. I onda sam ja vidio da je ministar spoljnih poslova Selaković bio prošle nedelje i posetio Zimbabve i Zair. I inače, usput da kažem da je on pohvalio da su te zemlje jako zainteresovane za nas i da nam pomažu jako time što, ja ne znam kako, ali nekako nam pomažu. I sada možda njima, ovim Afrikancima, može nešto tu da se uvali, ali pazi, ni oni nisu zainteresovani za sve, za to, pod jedan, i drugo, koje je to tržište takve. I onda se ja ovako ozbiljno mislim, jer ja sam to i radio, završio školu za to, biznis plan, marketing research ili ispitivanje tržišta. Znači, ako hoćeš da otvoriš neku fabriku, hoćeš da otvoriš pekaru, ako hoćeš da otvoriš automehaničarski servis, ti moraš da vidiš gde si, koliko tu ima ovih, koliko ćeš da uložiš, da li ima neko koji će to te da koristi tvoju uslugu ili da kupuje tvoj proizvod. Ja ne znam, stvarno se pitam, ajde ti mi otkri, zato te pitam. Kako će, pazi, tu su velika ulaganja, 30 miliona dolara, oni kažu, zgrada radit će kao 300 ljudi, ti praviš jedan ovako, spolja gledano, ozbiljan objekat, 40 miliona kineskih vakcina. Ja mislim sada, trenutno, da ti 40 miliona kineskih vakcina džabe deliš, da džabe deliš da bi mogao da podeliš jedno 500.000, možda nekako. Pazi, eto, Zimbabve u 10.000 Južnoj Africi, možda Južnoj Makedoniji daš, i Severnoj Makedoniji daš jedno 15.000, da poklanjaš, ne bi mogao, poklanjaš pola miliona. I sada oni prave fabriku. E sad ti meni reci da li ja nisam u pravu, možda nisam daleko od toga da sam ja uvek u pravu, ili šta sad stoji iza ovo? Teško je zaista proceniti šta je u glavi našeg predsjednika i ostalih političara. Ali u svakom slučaju neka kinta je u pitanju. Ne bi mogao da da ima neke logike sa aspekta tržišta, znači samo znači da će ova agonija da se produžava i da svi oni koji govore da će ovo trajati do 2025. godine, verovatno su u pravu. Tako da sa tog aspekta 40 miliona kada se podeli na, ne znam, par godina unapred, puta broj Srba, puta 4 vakcine godišnje, pa dođemo u to negde onako, moguće. Stani, to je 40 miliona godišnje. Znači ti ako 5 godina radiš, ti ćeš da napraviš 200 miliona za 5 godina. Ne, nije to sad da napraviš studiju, ne praviš ti fabriku. Evo, sad se hvale da je negde 2,5 miliona vakcinisano. Neka još uspio da namaknu 1 milion, evo neka 4 miliona namaknu vakcinisanih, 4 miliona puta 4, to je 16 miliona. 16 miliona imaju samo naše potrebe, naše tržište da ima. Ja, ne daj baš. A to da se uvede, gledaj, priča se, na početku su prošle godine je bilo priča da će biti 6 puta godišnje. Svaka 2 meseca revakcija. Razumeš, nije ni to nemoguće, pazi, bilo je toga s početka kad je Bill Gates čak u jednom govoru tako nešto i predvideo. Tako da... Dobro, vidim da si ti došao do zaključka, u stvari drugog, nego što sam ja mislio da će ova kuga da traje i da traje. I da sad ovi se spremaju na duži period, na svaki 6 meseci, eto, 2 godišnje, to bi bilo ovako. Ja gledam to ovako, ja opet družeći se opet s ljudima, gdje god odem, sve više onih koji ležu na rudu, koji jednostavno ne razmišljaju o tome, ali kao daj bre više tu vakcinu i kao da živimo normalno. Ali sa druge strane, ono što je meni zanimljivo, sve više ti koji su vakcinisani, koji se razboljevaju. To mi je još zanimljivije. I onda ti koji su mene ubeđivali da sam ja neka budaletina, kako se zove, sad vidim da su bolesni i malo, malo pa čujem, ovaj se razboleo, tako da,
ali se vade na to da je kao eto super stvar, lagano je sve zato što su vakcinisani, ono, svi su srećni i čekaju da prime i treću i četvrtu, tako da dobro, poštujem. Jednostavno vidim da sve više ljudi leže na rudu i mislim da je to negde gledano sa aspekta biznisa verovatno dobar plan. A drugo, znaš šta, obzirom da se najverovatnije jedan deo tih ispitivanja sprovodi na ovim našim prostorima, koliko ja znam postoje neke indicije da su nevezano za ove vakcine, za neke druge medikamente, da smo potpisali neke ugovore i tako dalje, da budemo zamačići. Onda je to, pazi, logično je postaviti fabriku na tržištu gde ćeš da isprobavaš jednostavno proizvod. Znači, mi smo, što bi rekli, cigani beli mišovi, jel tako je bilo Ja bih prilike? samo jednu stvar za kraj, ako može. Ajde, mi da. Otišao je Jean-Paul Bemondo. Otišao je veliki šmekir Beloga platna. Moram da priznam da sam voleo njegove filmove, voleo sam taj njegov stav, onako mangupski, onaj, kako su ga zvali, ružni lepotan. Neki stav po tom pitanju. Da si gledao zapravo te Belmondove filmove, da li koji ti je omiljeni i tako? Pa gledao sam kako sve sam i gledao, naročito pamtim one filmove gde on igrao sa Alan Delonom, imalo je nekoliko filmova, mislim Borsolino, gde su njih dvojica zajedno bili. Ja samo kad sam razmišljao o Belmondu i tom događaju, meni samo pade na pamet jedna zanimljiva moja teorija. Kad gledaš u prošlost, mi smo tih godina kad je bio Belmondo u punoj snazi, kad je pravio filmove, ako se sećaš, tu su bili ti mnogobrojni francuski, uglavnom filmovi, onaj Crni talas o kriminalcima koji stradaju. Znači, tu je bio i Belmondo i onaj Yves Montand, ako se njega sećaš, pa i Alain Delon, tu su bili i vrhunski režiseri i oni su uspeli u ono vreme da razbiju taj monopol holivudskih filmova. Znači, ali imam utisak danas, ja se ne sećam kad sam ja gledao zadnji put neki francuski film. Ne sećam se. I ako se sećaš, ti si imao one izuzetne godine kad su Italijani pravili izuzetne filmove, prekrasne filmove koje si mogao da gledaš i Francuzi. I na kraju imam utisak, ili ja više ne pratim previše taj film, da je ovaj komercijalni Hollywood, strašno komercijalni Hollywood uspeo da ubije ove filmove koje su stvarale ove, na primjer, eto ja nabrajam Italiju i Francusku, i da ubiju ove filmove kao što je bio Belmondo. Jer pazi, ti svi filmovi koje su pravili, eto baš Belmondo, taj svaki film kad ga pogledaš mogu si odmah da vidiš da nije hollywoodski. Jer oni holivudski imaju one glupe šablone da pravda pobeđuje, da pobije njih 350 ko ništa i tako dalje. Oni su bili mnogo, ako mi nekako ako se slaže sa mnom, ti kriminalistički filmovi, naročito Big Big Belmondo, oni su delovali poludokumentarno. Ti si mogao da veruješ da je to stvarno bilo tako, da su oni napravili neku realnu priču iz tog života francuskog. Jeste, ja sam gledao jako Belmonda i krajnjem je bio simpatičan i isto ta cijela ekipa, ali eto, nažalost, ovo mi je još jedan neki zaključak da smo mi živeli u boljim vremenima i što se filma tiče, ne samo u boljim vremenima nečeg drugog, jer ti sada kad pogledaš, imam utisak da se ništa osim Supermana, Batmana i tako sličnih budalaština i ne gleda, a nije tako bilo. U ono naše vreme, u ovim bioskopima koji su i porušeni u Slavi ili ne znam gde, ti si kupovao karte da gledaš Belmonda. I bio isto toliko gledan, ako ja ne preterujem, ako ne više, onda je bar bio rame uz rame sa ovim američkim filmovima. Sada toga više nema. Pojeli su nas ovi Amerikanci.